Milica Živadinović je sa nama. Dobar dan. Dobar dan. Objasnit ćemo uskoro šta su putujuće šare. Hvala vam što ste sa nama ovde. I gde putuju. I gde putuju šare. I vidim te neke delove kao i snige. Prepoznajemo se. Prepoznaje se delovi. Da, da. To je nakit koji inspirisan pirotskim ćilima. Tako je. Jedno od šara koje prepoznajemo. Jedno od šara koje izašle u ovoj našoj šarenici. Milice je kod vlade precizno i neobavezno, tako kaže ovaj bar za ovu godinu. A kakve su putujuće šare? Kako se nasleđu radujemo kroz tvoju izložbu koja je, evo, pre nekoliko večeri otvorena u Beogradu? Pa putujuće šare takođe su i precizne i razigrane, tako da mogu da pobegnu u kosmos vrlo lako. Mogu za čas da klisnu. Da, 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 vrlo su. Mislim da noću u galeriji prave haos. Šta nam govore, šta nam poručuju? Da čuvamo ono što je naše. Pa, prvo... I zato smo se i prepoznali po šarenici, u jeste, stvari, i po šari. Da. A šarenica inače preteča ćilima, o kome sam posvetila knjigu Ornamenti Srbije, pirotski ćilim. I to je jedna velika studija koja je proizvod tog mog zanatskog umeća, to je nakita. Evo ga zanatsko umeće na stolu. Ručno slikanog nakita, a i slika. I kroz stvaranje tih slika ja sam morala da se upoznam malo dublje sa samim značenjem ćilima i tih šara i napravo se jednu veliku studiju o tome. Divno. I neka putuju šare. Ovo je van granice Srbije. Dva su grada vaša. Jedan je Beograd, drugi je Pariz. Jeste. Ali je turneja putujuće šare Srbije već krenula iz Novog Sada, Svilare, preko Loznice, Legata Miće Popovića, u Trebinju, Muzej Hercegovine, pa u Pirotu, Galeriju Čedomir Krstić, pa iz Rančićeve kuće u Grodskoj je doputovala u Beogradu do Sitevu, Galeriju Sanje. Ide tkanica uzduž i popreko po Srbiji. Tek će da šparta po svetu, da. I po svetu ima plan. Da. Teo sam da spitam na tom putu od Beograda do Pariza gde će se biti, ali... Da, mislim da su sad granice nepotrebne. Samo nema granica. Da. Dobro. A Beograd ili Pariz, što vidite? Šta je vaša kuća? Pa oba su grada moja, ali u Beogradu sam se rodila i nekako srce mi je baš u Beogradu, a lepo je u Parizu. Lepo. Divne su vam slike, hvala. Divne su vam minđuše. Jel vam se sviđaju ove naše boje i naše šare? Kako da ne, obožavam. Divne su i boje i šare i uopšte ta animacija kako je razigrana. Gde da dođu gledalci na izložbu? Još nam to dugujemo da kažem. Da kažete gde gledalci da dođu na izložbu? Do 7. marta traje. Do 7. marta Galerija Sanja u Dositevoj broj 11 na Dorćolu. Brico, idemo zajedno na Milicinu izložbu, jel može? Ja sam za. Možemo i do Brice da svratimo zajedno. A posle idemo kod vlade. Pošto je to jedan prostor koji je toliko interesantan, bar ovo što sam videla na fotografijama. Jeste. Brisko za gospodu i nas ostale. Za sve. Brisko za sve. Mnogo vam hvala što ste ukrstili svoje priče danas u šarenici. Hvala Vlado, hvala Milice.